Jedinstvena futuristička vizija Stanleya Kubricka. Autentični autorski rukopis Stevena Spielberga. Jude Law, Haley Joel Osment, veštačka inteligencija. Alfonso, ove nedelje 4.500.000 dinara. Pozovite odmah 041 222 333. Prirodna i zdrava, dečja hrana Podravka. Kad zagrizeš Kinder Bueno, doživiš dvostruko zadovoljstvo. Spolja hrskavi vatar preliven čokoladom, unutra ukusan krem od lešnika. Istovremeno hrskav i kremast. Kinder Bueno, savršeno hrskav, savršeno kremast. 041 211 444. Party Line. Žurka koja ne budi komšije, ali budi vašu maštu. Zajednički razgovor više korisnika. Party Line. Šta spaja sve ove ljude? Kako su se oni upoznali? Klub 4. Pričaonica u kojoj 4 učesnika razgovara istovremeno po najpovoljnijoj ceni. Pozovite 041 300 100 i upoznajte svoje nove prijatelje.